Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Da, i prvu. Da, sve smo epizode izbrisali. Da, zato što neke su kratke, drugu nešto bilo je dobro, ali Vukač je nešto pogrešno rekao i dobili bi mnogo hejta. I obrisali smo ga zbog toga. Ali da, nek bude, mi smo malo radili, nije ništa specijalno. Napravili smo što od alata. Će da budemo borbeni ljudi. Ove stvari i dali Ukašne, čekaj me. Će da budemo borbeni ljudi, se boraju protiv zombija. Čekaj, izašli mi iz igre. A ponovo, što ne izlazi? Ja nemam to sve, super. Dobro, nemoj da ideš dole. A treba da napravimo kuću. Šta misliš? Da napravimo neku... Ne sad, moramo još malo Kako si to uradio? Ukrenuo si se kao da si polomio vrat. U Minecraftu je sve moguće. Kao da si polomio vrat. Evo me. Evo, to što vam pokažem. Dole smo napravili taj rudnik. Nemoj, Čekaj me. Evo, bilo sam achievement. Ali si video? Za šta? Ali si video sad kako je palo? Aha, ne, ali ja sam dobio. I ti si na Xboxu. Aha. Ja. Reći. Da vidimo Prati me. Koliko smo achievementa u ovom svetu već. Dođi, prati me. Ja sam da prošle moj drevni tiket. Ko je to došao kod nas? I evo nas Zim, malo je prekid. Da. Hajde, Vukačne. Nemojte da obraćate pažnju na ovaj deo klipa. Moj tata je ušao i video je Vukača. Tako je. Idemo da napravimo meni nov mix. Ja kopam u nadi da nađem iron. A baci malo... Ej, daj mi malo baklji. Napravi, evo ti drva. Daj, dropaj mi. Dropaj. Eto, dropao sam ti. Onako sam i već imao drva. Pa beži očite uđi ovdje. Nemojte da Šta sam htio da napravim? torče. A šta mi fali? Ugalj. Ne, nimam tonu uglja, ne fali mi. Šta pići? Deci. Aman, gde je taj torč? Imam samo 3 srca. Vukaše, ne, ti vidiš ovdje nekde torč? Aha, ja ga vidim. Samo 7 mogu da napravim. Ali u svakom dobivaš po 3. 4, Vukaše, 4. Da, 4. Imam 28, fino. 10. Aha, tamo. Ja kopam na ovu drugu stranu jer je tamo sad zemlja. Kopaj ti na desnu stranu na levu. Važi. Ja neću da trošim kameni pikaks. Ja uzimam drveni. Ja sam napravila 2 kamena. A i kamen se lako nalazi, tako da mi briga. Mada ja uvijek kad se spremim za kopanje napravim 555.550.000.000. Čuš skeletora? Glavom i bradom. Sada ja kao... Što si ugasio to? Čas još više da ih dođe. Či ispravim za borbu? Gde je? Idemo ga tamo. Idemo u zasjedu. Si ga vidio ti? Čujem ga. Čujem ga i ja. A gde je? Ali znaš da smo mi odmah i da je sigurno iznad nas odmah. Tako da ja ću da kopam. Čujem i pauka.
A ti? Ja ću da ostanem ovdje. I ja. Ja se bašem zvukom. Ja ću da gledam achievemente koje smo uradili. Ok, napravili smo pećnicu. Dobro. Napravili smo crafting bench. Napravili smo drveni mač. Ok, ovo mi je sigurno od pre za dijamante. Ti si našla dijamant. Nije bitno. Za piket. Kopaj. Isto. Ja ću da još Kopaj. kuvam. Da. Čujem pa Svedare. Nemoj da pišeš FK. Čujem te dole. Dobro, samo idemo kod našeg crafting table, dragog. Pa može upravo tomu. Da nije. Da vidimo li je dan. Ma gdje je dan? Ti proveri. Jest. Hajde, penjem se gore. Trebamo da napravimo neka vrata. Čekaj da uzem crafting table. Da uzmem se sekiru najbolje. Nemoj, to nam je za sad kuće, nemoj. Idemo gore. Stavljaju ti blokove. Mislim, zajedno ćemo, ajde, ja sam prvi. Nema nikog. Sam na pogrešnom mjestu. Na licu mjesta ću da tu ubijem prase. Ti si... Creeper! Ubi ga. Meni. Mrtav sam. Svaka čast. Ja ću ga ubijem. I sad... Pa on je pukao. Evo su mi sve stvari. Ja se penjem gore. Evo sam. A nisam imao nikakve Sad ću da... wow stvari. Uglavnom, da, sad ne. A ja sam ovdje. Našla sam... Gdje si? Evo me, vidiš? Ja tebe vidim. Je tebe. Ajde idemo po stolavine. Wow. Ajde. Da pokujem ja ovo streju za svaki slučaj. Ne možeš. Što? Mogu, evo pokupio sam je. Svinju, jedna svinjasta. Što mi ne daješ meso? Sad mi je pun health. Ja ću da... Meni treba meso. Sorry, to sam nju da udarim. Ja ću ovu uzeti. Ništa. Wow. Ovi svinje ne dobijaju baš mnogo mesa. Uopšte mesa. Izvinite što meni ovo izlazi, nego mi izlaze neke tokom igrice, neke reklame. I ja kako hoću da stisnem da nekog ubijem. Evo me opet. Idemo na onu planinu. Da vidimo da. Nisam namjerno, izvini. Ok. Ja sam već počela da kupim hranu. Ti si već. Ja imam skoro četvrtinu helta. Pao sam. Evo, ovo su bukvalno stepenice. Pa jesu. Bukvalno. Ko će prvi? Niko ne zna. Ja sam prvi. To se zna. Naravno da se zna. Pa ko bi drugi? Što si stavio stol? Sad ja možda kopam ovu zemlju da bi se popao. Ovdje negde blizu sela. Možda. Možda i ne. Nećeš sad reklamo da me prevariš. Si na vrhu brda. Da, i našao sam kravu. Kravastu. Kako bi je ja nazvao fotozujom. Ja ću da je ubijem, beži. Ubio sam je već. A daj mi onda meso, barem. Jedno. Čekaj. Jedno mi daj. Daj mi jedno. Nema više ničega. Znači da ubijem. Udari ga. Ne! Ne, molim te!
Šta god da imam. Sve. Daj mi sve. Traži hranu ti. Pa ja se jedem. Molim te, daću ti. Idemo da skupljamo hranu. Ene svinja. Jedi moje drvo. Ovako to. Dobili smo opet. Achievement. Da. Drvo. Umro sam. I uzis Minecraft. I meni opet prevarila ova. Sad sam izgubio sve stvari. Ne, ono je guboj planine. Eno sam. Nemoj da me ubivaš. Pa ja nemam ništa. Ti imaš sve. Evo su ti stvari. Gdje su? Tu. Nemo ti ih uzmeš. Ne. Ti sve vreme imaš meso. Odakle mi meso? A ne, ono kad si ubio svinju pa mi je ostalo. Svinju, jedna svinjasta. Što mi ne da nešto? Svinjasta. Bože, samo sam 4 stvari pokupio, nemam više ništa. Da li znaš ja koliko imam srca? Koliko? Pola. Aha, vidim. Dobro, 2. Aha, 100%. Možda Mi trebamo da tražimo... Dobro je došao... Čiji koki! Sad ću da ubijem koki za piletinu. Ja sam našao drugog kokija. A ja sam našao piletinu. I pero. Ja sam našao pustinju. Čekaj, stani u mjestu da ti vidim nickname. Koki! Čekaj me! Pa prati me! Ja sam našao isto kokije. I to 2. Ja 3 kokija. Ja 4. Ubio sam ih sve. Koliko imaš peletine? Ti? Ja ne... Imam dosta. Gde si? Evo nas. Izvinite. Ja me uzimam meso. Hvala. Da se ti meso. Čestit. Ali si mi uzeo i vunu. Aha. Majke ti. I meni je falila jedna vuna za... Krevet. Da. A u čemu ja da spavam? Podu. Pa spavaj. I da te čuvam, a? Šalim se, moramo da spavamo i